Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je situacija na Kosovu i Metohiji sve teža i apelovao na svet, pre svega zapadne sile, da razumeju da takse koje je uvela Priština ne pogađaju samo interese Srbije, već ugrožavaju čitav srpski narod na Kosmetu. Vučić je ocenio da će proći i praznici, a da je očigledno da Priština ne namerava da takse ukine, a svet planira da dalje ćuti i čeka. Predsednik je srpskom narodu poručio da ima mnogo važnijih problema od pustih snova predstavnika ranijeg režima, lopova i secikesa koji žele samo da se dočepaju državne kase. On je izjavio da je spreman da razgovara sa običnim građanima koji su nezadovoljni, ali ne i sa onima koji su opljačkali zemlju i sada organizuju proteste. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je danas prilikom dodele ugovora o zaposlenju najboljim diplomcima medicinskih fakulteta u Srbiji da će plate zaposlenih u zdravstvu iz godine u godinu biti veće i naveo da je Srbija danas ispred 5 ili 6 zemalja Evropske unije po kvalitetu zdravstvenih usluga. Vučić je izjavio da je uveren da će plate moći da budu veće zahvaljujući boljoj situaciji u ekonomiji. On je poručio mladim lekarima da niko neće moći da zaustavi jačanje Srbije i da upravo oni treba da grade budućnost zemlje. Zapošljavanje 60 najboljih studenata medicine je deo nastojanja države da omogući mladim obrazovanim ljudima da imaju uslove za rad i napredovanje u Srbiji. Predsednik Rusije Vladimir Putin u prazničnoj čestitki predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću istakao je da se odnosi Rusije i Srbije dinamično razvijaju u duhu strateškog partnerstva. Putinovu i čestitku ruskog premijera Dmitrija Medvedeva Vučiću je uručio ambasador Ruske federacije u Beogradu Aleksandar Čepurin. Između ostalog, predsednik Putin je naveo i da je ubeđen da će njegov predstojeći susret u Beogradu sa srpskim predsednikom doprineti daljem jačanju obostrano korisne bilateralne saradnje u najrazličitijim oblastima. Želim sreću, zdravlje i uspeh vama, vašoj rodbini i najbližima, a bratskom srpskom narodu blagostanje i prosperitet, poručio je Vladimir Putin. Predsednik Srpske liste i kriznog štaba Goran Rakić i komandant KFOR-a general Lorenzo Daddario razgovarali su danas o bezbednosnoj situaciji na Kosovu i Metohiji, a posebno u opštinama na severu i sredinama u kojima živi srpsko stanovništvo. Kako je saopšteno iz Srpske liste, Rakić i komandant Daddario saglasili su se da se mora sačuvati mir i bezbedno okruženje za sve građane. Ministar trgovine Rasim Ljajić kaže da nije moguće predvideti dalje poteze Prištine i da li će oni povući dodatne takse na srpsku robu, ali da u međunarodnim krugovima postoji jasan konsenzus da su takse neprihvatljive i da moraju biti povučene. U protivnom, naveo je Ljajić, ceo proces normalizacije odnosa Beograda i Prištine ostaje zamrznut. On je istakao da su ekonomske mere Prištine par excellence političke, da su zaustavile dijalog i dodao da je uslov da se razgovori između Beograda i Prištine nastave vraćanje na period pre uspostavljanja taksi. Predsednica Skupštine Srbije i funkcioner Srpske napredne stranke Maja Gojković izjavila je da vladajuća većina ne beži od izbora, ali da ih opozicija i ne traži, što je, kaže, vrlo neobično. Ona je rekla da bi političarima iz opozicije valjda trebalo da bude cilj da se izbori raspišu i da na njima pobede boljim programima od programa vlade Srbije. Predsednica parlamenta kaže da izbori nisu ni potrebni u ovom trenutku, pošto se Srbija bavi time kako da pomogne Srbima na Kosovu i Metohiji, da prebrode teške ekonomske mere koje je uvela Priština. Poslednja anketa koju je sprovela Evropska komisija ukazuje na činjenicu da među zemljama članicama Evropske unije postoji podela na one koje podržavaju dalje proširenje unije i one koje se tome protive. Kada je reč o građanima 5 zemalja kandidata za članstvo, oni i dalje pretežno smatraju da je članstvo u Evropskoj uniji dobro za njihove države. Među onima koji najviše podržavaju nastavak procesa proširenja Evropske unije nalaze se Španci, čijih je čak 71% građana izjavilo da je za ulazak novih članica. Prištinski tim za dijalog sa Beogradom otputovaće 8. januara u Brisel, gde će sa tamošnjim zvaničnicima razgovarati o napretku tog procesa, izjavio je Spend Ahmeti, jedan od dvojice kopredsednika tog tima. Ahmeti se, na poziv Kadrija Veselija, sastao sa Hašimom Tačijem i Ramušem Haradinajem, a Veselij je nakon sastanka rekao da je odluka o nastavku dijaloga sa Beogradom jasna jer Priština želi da Srbija prepozna Kosovo kao državu. U većem delu Srbije oblačno, hladno i uglavnom suvo, osim u južnim i jugoistočnim krajevima gde je moguća kiša,
a u brdsko-planinskim predelima slab sneg. Vetar slab i umeren, na istoku povremeno jak. Jutarnja temperatura od -2 do 2, najviša od 3 do 6 stepeni.